Ipak da ni kod njih nije uvek baš sve bilo med i mleko, priznala sama spisateljica, otkrivajući da je jedanput čak izbacila iz kuće prvog čoveka srećne televizije. Vesna Radosinović i Milomir Marić svojim dve i po decenije dugim brakom pobijaju uvreženo pravilo da su zajednice javnih ličnosti kratkog veka. Ipak da ni kod njih nije uvek baš sve bilo med i mleko, priznala sama spisateljica, otkrivajući da je jedanput čak izbacila iz kuće prvog čoveka srećne televizije. Jednom je rekao da ide u Pančevo. Znala sam da ide na rođendan kod jedne naše koleginice. Još ga lepo pitam što mi nije rekao kada sam ja mirna, staložena i ćutljiva žena, počela je zalo priču uz osmeh Vesna. Kada se vratio kući, rekla sam mu šta sam imala i 20 dana je proveo u izbjeglištvu u drugom stanu. Nisam htjela da ga primim u kuću. Više mu se nikada nije ponovila nešto slično, dodala je Radosinovićeva, na što se njen suprug nadovezao rečima. Toliko me tera da radim da bih 24 sata bio pred kamerama i da ne bih mogao ništa loše da uradim, a da ona to ne sazna.